Od deportovanog do dominantnog, Novak Đoković se triumfalno posle godinu dana vratio u Australiju i 10. put u karijeri, podigao trofej prvog Grand Slema sezone i time ispisao novu stranicu istorije tenisa. Ujedno je došao i do 22. Grand Slam titule, izjednačio se na svetskoj listi sa Rafaelom Nadalom. Đoković je ovo bio 33. Grand Slam finale, po čemu je također postao rekorder, a na listi rekorda po broju osvojenih titula sada je treći sa 93. Posle trijumfa u Melbourneu Đoković se vraća i na prvo mesto ATP liste, na koje je do sada proveo 373 nedelje, duže nego bilo koji drugi igrač. Dostaju mu još 4 nedelje na poziciji broj 1 da prestigne i legendarnu Steffi Graf. Sudeći po onome što smo gledali poslednje dve nedelje u Australiji, nema sumnje da će ova teniska sezona biti više nego interesantna. Da li je ovim trijumfom Novak postao definitivno najbolji igrač svih vremena? Može li osvojiti još neku Grand Slam titulu? Zašto najbolji tenis igra baš u Australiji i zašto kaže da je ovo za njega bio najizazovniji turnir? O tome sada razgovaram sa Novakovim kolegom iz reprezentacije, nekadašnjim svjetskim brojem 1 u dublu i višestrukim osvajačem Grand Slam titula, Nenad Zimonjić je sa nama. Dobro jutro, Nenade. Dobro jutro. Jeste li, sad nam je lako da pričamo, ali jeste li vi uopšte sumnjali da će Novak osvojiti ove godine? Pa posle svega šta je ostvario i kakav skor ima na Australijan Openu, nisam sumnjao. Jedino što je bilo, kao što su i svi bili zabrinuti, ponajviše on i njegov tim, to je bila povreda za koju se nije znalo kako će izaći sa tim na kraj, ali opet zahvaljujući Miljanu koji je njegov dugogodišnji fizioterapeut i Novak koji je apsolutni profesionalac od, ja bih rekao, od svoje 15. 16. godine već putuje sa raznim fizioterapeutima. Miljan je bio pored njega 15 godina, uspeli su da saniraju to i da Novak odigra jedan od najdominantnijih Australijan Opena, jer je izgubio i u takvim okolnostima samo jedan set na čitavom turniru. A samo kad smo kod povrede, ako možete da nam objasnite kakva je to uopšte povreda i koliko je potrebno da prođe vremena da se oporavi? On će sad imati neki period da oporavi cijelo telo. Pa to sam igrač zna kakva je povreda. Jedno je što vam kažu, da li je to istegnuće, kog stepena. Čak i neki put kad je mala ruptura može da se igra uz te neke propratne bolove, možda da se i koriste tablete protiv bolova koje mogu da zamaskiraju to, ali nikad se ne zna kako će telo odreagovati u tim nekim ekstremnim situacijama, u pokretima koje Novak gotovo svaki drugi poen radi, ta uklizavanja. On je izuzetno fleksibilan i to je ono što je njega kočilo, da nije 100% slobodan da se kreće onako kako bi hteo na terenu. I zato je bilo malo i nezgodno u tih par mečeva koje je odigrao, pogotovo na početku turnira. I negde kad je bio moment na terenu u intervju sa Jimom Courierom, kad je rekao da je noga dobro, da se osjeća dobro, tad je meni bilo negde sve jasno da će doći do još jedne titule. Naravno, sve to treba odraditi na terenu sa mnogim stvarima i okolnostima se susretao koje je morao da prevazilazi, što je i sam rekao, i to je ta njegova mentalna snaga i upornost i na kraju dana izuzetan kvalitet u svakom pogledu. I zato je toliko dominantan i zato toliko traje i zato toliko titula ima i obara mnoge rekorde i ja sam siguran da će na kraju svoje karijere postići takve rekorde da će teško bilo ko ikada uspeti da ih obori. Da, samo da kad smo kod ovoga kažem i da je Ivanišević rekao da je Novak imao 77 tretmana dnevno. I, pa je li u pravu kad ovo kaže da bi 97% igrača odustalo, ne bi izašlo na teren da je na Novakovom mestu?
Pa to govori o njegovoj ljubavi i strasti prema sportu, opet ispisivanjima istorije i obaranja granica. Znači, on je puno toga uložio sve ove godine mukotrpnog truda, rada, treniranja, zalaganja i naravno da će dati sve od sebe, pa ako je potrebno i svakodnevni tretmani da da sebi šansu da izađe na teren, da proba, da osvoji, to će sigurno uraditi. Tako da drago mi je da se sve ovako lepo završilo, da je imao fenomenalnu podršku naših navijača, a opet australijska publika je izuzetno korektna, oni su sportska nacija i svim igračima je zadovoljstvo igrati u Australiji. Naravno, tu ima nekih pojedinaca koji možda pod uticajem alkohola ili kad je jako toplo tamo, onda dopuste sebi svašta u toku meča, ali generalno kad se gleda, stvarno je sjajna publika, a naši navijači su bili fenomenalni tokom poslednjih ne znam ni ja koliko godina, tako da ove slike koje smo mogli da vidimo sa Australijan Opena su fenomenalne i onoliko ljudi i mimo stadiona na prostoru tamo ispred terena u okviru celog kompleksa, stvarno je bilo sjajno. Mm-hmm. E, pa dobro, ali smo mi to sad rešili? Dakle, da li je sad definitivno da je Novak najbolji svih vremena ili, kako kaže Cicipas, najbolji igrač koji je ikada uzeo reket u ruki? Pa to su sad sve stvari koje svako će gledati iz nekog svog ugla, uvek će favorizovati, ne znam, možda nekog drugog igrača, da li će im se on sviđati, da li će biti razlog zato što stil igre ili njegov karakter, ličnost, kakav je, odakle je. Ali ono što u sportu ne možete da osporite, to su postignuti rezultati, to su osvojene titule, to su broj nedelja na prvoj poziciji, koliko godina je završio na prvom mestu, to su sve rekordi koje je Novak postigao. Ima tu još par nekih malih rekorda koje treba da stigne, a to je Connors po broju titula. Evo sada da što se Grand Slamova tiče, ja sam ubeđen da će do kraja karijere on sigurno imati bar još 3-4, ako ne i više, zavisnosti od toga kako mu bude telo i koliko bude motivisan, ali ubeđen sam da mnoge rekorde, taj broj nedelja na prvom mestu, onda opet što je osvojio sve master serije po više puta, znači da po dva puta je svako uspeo da osvoji, a to recimo ni Nadal ni Federer nisu uspeli da osvoje ni po jednom sve te titule. Naravno da će Novaku biti cilj, što mu je bio svih ovih godina, da osvoji zlatnu medalju na olimpijskim igrama. To bi negde bila po meni kruna karijere, jer ovo ostalo je sve osvojio, samo trebamo da sačekamo tu da se završi, da uživamo u ovim momentima, jer ovo je stvarno nešto što je nesvakidašnje i ko zna da li će se ikada ponoviti, i stvarno svaka mu čast. I što se rezultata tiče, on je definitivno to već dokazao da je broj jedan na svetu, najbolji iz svih vremena. Ma da, ne možemo da se nabrojimo svega i svih titula i svih dana kada nas je obradovao. I ima ta jedna scena, sad dok ste govorili smo je videli, to je onaj emotivni moment kada se grli i ljube i trenutak kada on ostaje bez snage i počinje da plače. Juče smo svi bili na ivici suza, a neki, boga mi, su i zaplakali. Jeste li vi? Pa nisam zaplakao, meni je stvarno mnogo drago bilo zbog njega, jer znam šta je sve prolazio i koliko je to neko i olakšanje i te emocije koje u tom trenutku vas poplave jednostavno. To su prelepi momenti i nekako da podelite to sa vašim najbližima, sa porodicom, sa
sa timom i sa toliko navijača i toliko ljudi širom sveta koji su pratili preko TV ekrana, nema lepše stvari. Naravno da mu je bilo i teško što njegov otac nije mogao da bude tu posljednja dva meča. Znamo da je njegova porodica nešto što mu mnogo znači i tokom karijere, to je više puta naglašavao. Opet sama neizvesnost dolaska tamo u Australiju, ni on sam nije znao kako će reagovati publika, kako će javnost reagovati tamo, ali završilo se na najlepši mogući način, osvojio je 10 titula, postao rekorder u Australiji, toliko vezanih mečeva za redom je dobio i opet ispisao nove stranice istorije. Ja njega vidim da i naredne možda dve godine osvoji tamo u Australiji, jer tamo se očigledno odlično osjeća na terenu, ima sjajnu podršku, a da ne kažem da ovu godinu će imati sigurno priliku da opet pokuša ono što nije niko ostvario, gde mu je falio jedan meč pre par godina da osvoji sva četiri Grand Slema u istoj sezoni. Ja verujem da će biti u situaciji da to uradi ove godine. Hvala vam mnogo. Pa u ostalom i sam je rekao, ne nameravam ja ovdje da stanem. Hvala vam, Nenade, što ste se uključili u program televizije N1. Nenad Zimonjić govorio. Prijetno, hvala vam. Prijetno, Nenad Zimonjić govorio za Novi dan.